što nisi ostavio ranac neko kao učeš. Ima sva što unutra, pa znaš, i aparat rezervni dobro. Neće. Može jedan okraj dečko ka kameri. Nažal su ne, mali broj imamo početka. Eto, bi ja mogu da pročitam koja je verba u priču u mati. Spali smo na 56 godina, pošto je bilo mesto. Evo, 99, tako je sjajna. Smo imali u godinu 2011, koji je ovaj možda dajer, koji dan drži, koji je master, koji je koji su izmeti toko, koji možemo sad sa uradnik, tako da, ovaj, sad ćete to da pogledati.